Ruska novac je oduzet i zamrznut pre 3 godine, ali Evropa još uvijek ne može da nađe hrabrost da ga konfiskuje, barem da kompenzuje pomoć Ukrajini. Evropa je veoma uplašena, i to s pravom. Hajde da pogledamo ovaj problem iz pravne perspektive. Mnogi trgovinski ugovori su potpisani između Rusije i Evrope. Zvanično, nema rata. Niko nije proglasio rat. I iznenada, Evropska unija uzima ruski novac. Sa stanovišta pravnog sistema, to je krivično delo. To je kršenje pravila nepovredivosti tuđe imovine. Mnogi investitori i deponenti iz različitih zemalja koji imaju novac i imovinu u Evropi će razumeti da mogu biti tretirani na isti način, da im sve bude oduzeto bez pravnog osnova, u kršenju pravila i zakona. Pa šta onda ima od ulaganja novca u Evropu ako nema garancija njegove bezbednosti? Ako Evropa konfiskuje ruski novac, uništit će svoju sopstvenu osnovu.